Da, zaboravih bitno nešto. Kad sam Zoranu Divjaku rekao višem tužiocu Sombra danas kad sam bio, dakle 23. oktobra, ponedeljak, rekao, pa vi ste potpisali rješenje kojim ste podržali, odobrili da je Jelena Milić i Vesna Mihajlović Dražić tužioci koji su napisali da se krivično delo ubijanje zostavljanje životinje, konkretno zostavljanje pasa, ne goni po službenoj dužnosti. Ma kaže, da li je moguće? Rekao, otišao na Ustavni sud. Ma mora da su moji savjetnici, kaže, to pisao. Preko vaš potpis. A mora da se ja, kaže, potpisao. I onda se čovjek šali sa mnom, što se toga tiče, je ozbiljan. Da, traži u tom bloku, kao što sam rekao, kao da, siguran je kao da se to krivično delo, što jeste, ja sam proverio. Jer je to od opšteg društvenog interesa, ubijanje zastavljanja životinja, naročito pasa, ali ne možete vi, to, ja mislim da on čovjek nema pojma što se tiče nekih stvari, niti ga zanima, a naravno protiv mene, jer rekao mi je, javno objavio još protiv mene.